Naš gost na jutarnjoj kafi, glumac Slobodan Beštić. Evo, uskoro ćemo vas gledati u novoj predstavi Narodnog pozorišta. Sanjao sam da sam se probudio. Da vas ne pitam šta ste noće sanjali, nego kako vama počinje jutro? Pa, pošto kasno ležem, imamo probe predstave, znači jako se teško budim. Ranije sam u mladosti volao da ustanem u 7, sve odradim, a sad se budim jako kasno i naravno kafa, pošto imam nizak pritisak, 2 kafe moram da popijem. I onda malo vežbe disanja, malo ono, koncentracije neke da pripremim sebe za dan. Samo da sedim 2 minuta u tišini, da stres ne bih dobio jer me svašta čeka. Jer tako mi počinje dan. Predstava Sanjao sam da sam se probudio po tekstu Željka Hubača u režiji Dina Mustafića je na programu premijerno u nedelju. To je zapravo komad o pozorištu. Da, da. Ima takvih komada i mi smo se za poslednjih, eto da kažemo, 20 godina, 30 koliko ja radim, nekoliko puta bavili, mislim, u pozorištima raznim, temom pozorišta u pozorištu. Bilo je divnih predstava. A ovo je malo specifično. Mi smo isto samo ironični u odnosu na pozorište. Mnogo smo samo ironični. A baza teksta je kako doživljava pozorište savremeno, klasično, u smislu institucionalnog pozorišta. Uglavnom je to tema, jer je pisac bio direktor drame. Znači, imamo kako jedan reditelj doživljava pozorište danas savremeno, mislim, u smislu kako se stvarno radi. Glumac, dramaturg i sve te konfuzije koje nastaju u jednoj, tako da kažem, institucionalnoj borbi za neku bolji rezultat i umetnost. U komadi su se prepliću različiti žanrovi, melodrama, vodvilj, pa kako sve to izgleda zajedno? E, to će biti u formi vrlo zanimljivo za gledanje. Ima tu nečeg što ja zovem pirandelovsko, znači pozorište u pozorištu, počinju scene, 4 sna, svaki san ima svoju temu koja se prekida i raspada tokom igranja scene i prelazi iz jednog žanra u drugi. Svi ti žanrovi su citirani zapravo kao određene vrste savremenog teatarskog izražavanja u pozorištu, svega ovog što mi možemo da vidimo u raznim predstavama. I tako da je svaka slika kao pozorište za sebe i onda se u toku te slike dešavaju raspadi, promene, izlasci iz uloga, izlasci iz same strukture tog komada koji se igra i otvaranje tema čemu sve ovo. Poslednjih 6 meseci, kada je reč o TV serijama, radite seriju Nobelovac u režiji Tike Stanića. Glumite Marka Ristića. Koliko je to bilo izazovno? Jest. Tika ne da Andrića igra niko drugi nego on. Ja sam imao ambicije da igram Andrića, ali kako ću ja sad protiv Tike? Tika me je zvao mnogo pre nego što je počelo snimanje, što nije običaj u našoj profesiji, obično dobiješ vrlo kasno i ne dobiješ čak ni ceo scenariju. Tika je birao svoju ekipu veoma pažljivo, veoma odgovorno. Svi smo dobili uloge, bez obzira kako male. Tu je ekipa iz celog regiona, od Slovenije do Crne Gore, možda ne znam da li ima Makedonaca. Uglavnom, to je jedna pažljivo sastavljena podela i meni je zaista bilo čast da me je Tika na taj način pozvao i da mi je dao takvu ulogu koja meni je konačno dala priliku da igram i nešto kao malo negativno. Obično stalno mi daju da igram nešto, da branim lika. Ovaj čovek nisam hteo da ga branim, jer da sam tražio mesto gde mogu negde da ga prikažem kao karakter koji nije baš sasvim možda istorijski uvek i pravilno se ponašao. Tako da je zadatak meni bio inspirativan, ne znam da li sam to uspeo da uradim. Scenarij je bio veoma pažljivo napravljen. Andrić je prikazan od trenutka, ne zna koliko smem da pričam, ali Nobelovac počinje serija tako što Andrić dobije Nobelovu nagradu. Ona čuvena scena, on se šeta po parku, pa ga novinari spopadaju, on dođe kući i tako sazna. I onda ide retrospektiva različitih epoha iz njegovog života, scena iz mladosti, sve do smrti. Nadam se da smo napravili nešto vredno i kvalitetno. Sa tako različitim iskustvima, kako bi glasio vaš životni moto? Živi kao da ti je svaki dan poslednji, a jednog dana ćeš biti u pravu.
I to jeste životni moto. Živi ovaj dan da ti bude lepo i da drugome učiniš bar malo prijatno, da ne praviš novih problema. Eto, to je to. Hvala na razgovoru i gledamo vas u nedelju. U predstavi sanjao sam da sam se probudio.